U cilju suzbijanja sive ekonomije, ali i zaštite građana u smislu bezbednosti hrane ili drugih proizvoda koje kupuju, usvojen je zakon o inspekcijskom nadzoru nad neregistrovanim subjektima. Zakon je stupio na snagu i počinje primjena, koja podrazumeva da će inspekcijske službe kontrolisati sve privredne subjekte koji nisu registrovani u APR-u i poslodavce kod kojih zaposleni najčešće rade na crno. Počinje da važi ovlašćenje, a i obaveza svih inspekcija da nadziru i one subjekte koji na bilo kakav način obavljaju delatnost u njihovoj nadležnosti, a nisu registrovani. Stvarnost postoji izvan naših registracija i stvarnost je da se delatnosti u jednoj tržišnoj ekonomiji obavljaju, bilo da se neko upisao u APR ili ne. I kao takve, te delatnosti mogu da ugrožavaju građane na isti način ili još više nego registrovani. Naravno da postoji i pitanje sive ekonomije. Dokle god se neregistrovani subjekti ne podležu inspekciji direktno, oni ne mogu ni da budu oporezovani i što je još važnije, zaposleni u takvim subjektima žive bez penzionog osiguranja, bez zdravstvenog osiguranja i tako dalje. Ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Kori Udovički istakla je da će fokus biti tamo gde postoji opasnost za građane, pre svega u oblastima gde je u pitanju bezbednost hrane. Nije reč o tome da se uhvate recimo neki građani koji su na rubu egzistencije i snalaze se kako mogu i umeju i kada bi pokušali da urade, da registruju neku delatnost, pitanje je da li bi te troškove pokrili, a kamoli i sve one koji posle prate ono što se radi. Uopšte nije o tome reč. Reč je o tome da ako neko proizvodi hranu, zakoni o bezbednosti hrane postoje zato da bismo bili sigurni da će naši građani samo konzumirati bezbednu hranu. Pa ako neko proizvodi hranu, ne treba da nas zanima da li su oni registrovani u APR-u ili ne, već treba podhitno da se proveri bezbednost te hrane i to je u nadležnosti inspekcija koje su vezane za bezbednost hrane. Vrlo jednostavno. Prema podacima ministarstva, najviše neregistrovanih subjekata bavi se proizvodnjom tekstilnih proizvoda, koji se izrađuju u stanovima ili pomoćnim objektima, zatim prodajom falsifikovanih proizvoda ili otvaraju stomatološke ordinacije u stanovima i sl. Za kršenje ovog zakona propisane su kazne od 50.000 do 2 miliona dinara.